I pozdrav ima ljudi, dobro došli na novu epizodu. Naš ljudi, igramo novu igru Call of Duty, dakle nismo igrali, zapravo nismo nikad igrali. To će sigurno biti na kanalu. Neće baš uvijek biti GTA, ali dobro. Ovaj čas sam vam zavoliko pretplatnika ili subscribera. A meni je lakše govori pretplatnika, pošto sam se ipak navika na tu riječ. Samo sekund, ok. Jao, da si bar brži od ovih. Budi malo brži. Iza tamo, ba. Brže! Bjedni ovaj. Treši ova glupa kamera. Ne, to malo kasnije, dobro. Šta ti pustiš? Prazna baterija, čuštiku. Tako da preključimo se. Op! Ak! Kaj pravna materija našem joysticku. Isuse. Okay.
Ovo je jako čudno, da nam puno ima djeda. Evo kao što vidite, to je taj džojstik. Pojedi se. Okej, pa iza djena ćešće glas. To se mi već znaju. Op! Racing game. Jej, možemo početi igrati. Jej. Policija. Policija. Wow, here is bloody right tank. This is that. Daj bum bum. Tako je. Kuka mi nije preko. Šta se događa sa igrom? Normal kasnije. I ljudi, trebalo to za epizode nas da svidla. Ako je ova, zastavite like. A mi se vidimo u sljedećem epizodu.